LP Duo, što znači Lončar i Pavlović, ime nastalo od naših prezimena. Postojimo već skoro 20 godina. To je baš dosta, s obzirom da smo tako mladi. Da. Upoznali smo se tako što smo u stvari delili ista interesovanja i ljubav prema, pre svega pošto smo oboje klasično obrazovani muzičari i završili smo isti fakultet muzičke umetnosti, ali smo isto vreme nekako i delili ljubav prema i drugačijoj nekoj vrsti muzike, prema savremenoj klasičnoj muzici, onda ljubav prema analognim sintesajzerima, uopšte i tako dalje. Ali to inače nije tako čest slučaj među klasičnim umetnicima da se interesuju i za neke različite muzike i da ih sviraju. I nekako smo se tako brzo prepoznali i započeli nešto što traje već skoro 20 godina. Mi smo počeli to stvarno kao klasično obrazovani muzičari, ali svirali smo rock and roll, svirali smo, komponovali smo elektronsku muziku za pozorište, za filmove i tako dalje. Tako da je ta sva muzika jedan spoj različitih muzičkih pravaca, nešto što danas u stvari je neka neoklasika, nova klavirska muzika, moderna klavirska muzika u stilu naših nekih kolega i predaka poput Nilsa Frama, Michaela Najmana, Richija Sakamota, znači eto, to otprilike ide u tom pravcu. Imali smo jedan koncert pre 10 godina u okviru festivala Dani makedonske muzike, tako ima 10 godina, da? I evo, ovo je sad drugi put, u stvari da nastupamo zajedno i ja se baš radujem, mi smo oboje vezani za Skoplje i ovako i po familiji i tako dalje, ali emotivno nekako ovo razumemo kao deo nekog našeg detinjstva i odrastanja, tako da se baš radujemo. Ja sam isto svirao sam sa svojim bendom koji se zvao Ola Jorge, svirao sam nekoliko puta u Skoplju, ali eto i tome ima sigurno 10 godina, tako da evo, zaista mnogo smo srećni što ćemo biti u Skoplju sutra. Sutra ćemo svirati naš novi album Dead Sea. Dead Sea je, evo, o tome će može Andrija da kaže, osim toga ćemo svirati i naš prethodni album Duality, tako da veliki deo, odnosno većinu koncerta će činiti naša autorska muzika i bit će 2 kompozicije Ivana Božičevića, to je jedan naš prijatelj i kompozitor, čija dela smo snimili i pre jedno pola godine i možda malo više, takođe izašao CD za Universal Music. Tako da će, ali će uglavnom biti naša autorska muzika i baš se radujemo da to predstavimo. I bit će, samo da dodam, za 2 klavira i sintesajzera. Pošto smo u 2 prethodne godine, odnosno 3, objavili 3 albuma, onda ćemo da sviramo sva 3 albuma i nekako, evo da odgovorim na pitanje Dead Sea, novi album koji je izašao 3. juna, sniman prošle godine, vizuelno sniman u Holandiji, znači svaka kompozicija sa albuma prati jedan poseban filmić koji je radio vizualni umetnik Laslo Antal. Taj album u stvari govori o nekom putovanju, o tome da 2 putnika su krenuli na put u nepoznato i nakon povratka u staro mesto, u staru tačku, više nisu mogli u toj tački da žive na isti način, tako da mnogo toga se promenilo i Dead Sea je jedan romantičarski i emotivan, lirski album koji ćete moći čujeti sutra. I evo ja bih dodam još u vezi Dead Sea, to je značenje, Dead Sea jeste kao mrtvo more, ali to i more koje daje život, daje minerale, daje nešto što je svima nama potrebno i što nas hrani i eto, to je nešto što nas okružuje i tako. Publika se dosta razlikuje, ali kod nas u regionalnim, kako se to sad popularno kaže, krajevima, mi Balkanci, znači ovde kad se svira to sve pršti, to je sve emotivno, da li je Beograd, da li je Split, da li je Skopje, da li je Sarajevo, da li je Zagreb. Ljubljana i sve. E sad, to je tako ovde, a na primer ako sviramo u Njujorku, tamo je publika jednostavno ima puno toga za izbor, oni su malo razmrženi, nije lako privući njihovu pažnju
to treba puno energije da bi se digla ta publika na noge, dok recimo Skandinavija, ove nordijske zemlje, Holandije i tako dalje, oni vrlo znaju da slušaju, vrlo znaju da poštuju, vrlo znaju da cene energiju i kad im se nešto jako sviđa, oni svi ustaju i tapšu. I eto, to na primjer, dok Japanci, oni su vrlo suzdržani, pa tek posle koncerta izražavaju, oni imaju problem sa emocijama, to moram, ili... Ne, oni ih iskažu nekako na kraju, ali treba vremena. Ali nema to baš tako... Ali eto, u stvari, ono kako mi doživljamo publiku na jednom emotivnom nivou i tako je razumemo. I dobro, naravno da je publika iz naših krajeva nam je najbliskija na neki način i to je onako stvarno bude onako neke jake emocije, ali zanimljive su te razlike, to je stvarno baš... Ali ja mislim na kraju ili na početku da je muzika jedno ritualno okupljanje u kome mi sad za to neko vreme svi zajedno treba da učestvujemo i da odemo nakon tog koncerta sa nekim idejama, inspiracijom, emocijama i to nam je najbitnije, jer muzike nema bez publike, nema bez slušalaca i eto, ako razmenimo te emocije od tih sati i nešto i odemo s nekim novim idejama, to je velika stvar. Pa to je na kraju nekako ceo smisao svega.